A teško je prvo pronaći reči da se kaže ono što sam osetio posle gledanja filma. Naravno, ja sam s jedne strane pratio priču o filmu, prva reagovanja o filmu, neko sam kome na neki način nisu daleka zbivanja u Republici Srpskoj, nisu daleka zbivanja i ratna. Bio sam u Republici Srpskoj nebrojeno puta za vreme rata i posle rata. Imam predstavu o našim žrtvama i stradanjima i u Srbiji, i u Srpskoj, i u Srpstvu. Imam jednu predstavu o žrtvama. Pratio sam često na koji način se trudi da se obeleže žrtve, da se zapamti njihov broj, da se zabeleži sve okolnosti pod kojima su stradali, ali nešto poput ovoga filma moram reći da nisam vidio. Prosto zato što je to toliko autentična priča o žrtvama koje mi doživljavamo vrlo često kroz obeležavanje, pamćenje, nezaborav, ali ovde sada žrtve govore, žrtve koje su takođe žrtve, dakle, najmiliji, braća, roditelji, onih kojih više nema. Sve to kazano na jedan način koji je zaista verodostojan, duboko težak, tragičan za sve nas. I mislim da je ovo jedno od najjačih svedočanstava i o herojstvu, i o žrtvama, i o ratu, i o stvaranju Republike Srpske. I zato mislim da je reditelj Denis Bojić, cela ekipa s kojom je sarađivao, Radio Televizija Republike Srpske, učinila zaista nešto što je neizbežno, učinila jednu veliku stvar da se te žrtve ne zaborave i ne mogu se zaboraviti, ne može zaboraviti niko ko je čuo glas svojih roditelja, ko je čuo glas braće, jednostavno, ko je na kraju krajeva čuo i imao prilike da vidi pod kojim okolnostima, pod kojim stravičnim okolnostima, govorim posebno o Mrkonjić gradu, su ti ljudi, ta deca stradala. Film je zaista o djeci i zaslužuje naše sećanje, svako poštovanje i ovaj trud koji je učinjen jednostavno da se to sećanje zadrži je izuzetan. Toliko zaista nemam reči, s jedne strane potpuno potreseno onim što sam vidio, s druge strane zadivljen ovim velikim trudom koji je učinila ekipa koja je pravila film i koju je učinila Radio Televizija Republike Srpske da se sve ovo zabeleži i pamti i ne zaboravi. Hvala.